Ćao, vruće je. Imam da vam pokažem apsolutno moj prelepi i novi Piko Mega Elifov proizvod. Crni sa Melo trojkom, atomizerom. Primetila sam da ga ne volite, ja ga obožavam, meni je apsolutno odgovara i usnik je prelep, sam po sebi, sve mi je moderno, klopilo mi se kompletno. Ja se nadam da vidite, ali sve mi se uklopilo, u ruku mi lepo pada. Ono što neću preskočiti, najbitnija stvar, haljinica i oringovi. Pogledajte haljinicu za mog Pika. Imam crvenu crnu, imam zeleno crnu haljinicu, prstenje raznoraznih boja, 2 kese, mogla sam kupiti još jedan mod. Pogledajte kako je lepo šaren, sa malim notama i violinskim ključom, pogledajte kako je lepo. Obožavam. Ne zezam se sa recenzijama, zaista ću ih raditi, potrudit ću se, naći ću vremena za to. Uživajte vajperi, vidimo se uskoro sa pravom recenzijom. Ćao!